Najveći pružni prelaz na teritoriju opštine Ruma dočekao je rekonstrukciju. U narednih mjesec dana očekuje se njegova kompletna obnova u vidu zamene šina i asfaltiranja. Građani Rume su zadovoljni ovim projektom i smatraju da će se na taj način doprineti bezbednosti pružnih prelaza. Mislim da hoće, da će smanjiti gužve i da će biti možda lakše kao prelaz. Biti brže saobraćaj i malo će sporije, bit će više preciznije. Ti prelaz što se radi mislim da će biti dobro, da će biti bezbednije za saobraćaj i svakako da je lepo što se to radi u našem gradu. Ovaj projekat sproveden je na inicijativu opštine Ruma. Uređenje ovog prelaza ima značaj pre svega za bezbednost sugrađana, ali doprinosi lepšoj slici opštine. Radovi su počeli, nadam se da će vrlo brzo ovi radovi biti završeni i da ćemo svim učesnicima saobraćaja omogućiti jedan, rekao bih, finiji, normalniji i bezbedniji prelaz preko ovog, rekao bih, pružnog prelaza, preko ove pruge gdje ide međunarodni saobraćaj. I to je nešto što mi pokušavamo da u ovom periodu, pored toga što uređujemo, rekao bih, jezgro grada u smislu ulica, trgova, glavne ulice i tako dalje, uređujemo i prilaze našem gradu. Ulaganje opštine usmjeravaju se i na izgradnju kružne raskrsnice, prve tog tipa u Rumi, kao i na uređenje Buđanovačke petlje.